najzabavnije strane je to da sam ja neko koga su u srednjoj i osnovnoj školi, mislim da je u osnovnoj školi, ali moguće i u srednjoj, govorili su za mene da sam ravna kao daska, što i jesam bila, i tako da sam neko koji je bukvalno ni od čega napravio veliki mišić. Dobro izgleda sada, ali ranije tako nije bilo i samo hoću da kažem da ako ja mogu, može i bilo ko. Bukvalno je samo do treninga, discipline, vere i ljubavi prema sebi, sve je moguće. Tako da koji god body goal imate, moguće da ga napravite prirodnim putem, uz zabavu i band workout, ali možete uraditi i bez bands. Isto ima efekt. Prvo veliki. Pa da, idemo. Druga strana. Ništa nije teško, samo je veći challenge. I to je bilo sve za danas. Ja se nadam da vam se dopao moj kratak booty workout koji možete da uradite kod kuće, bilo da imate booty band ili ne. Ne zaboravite da subscribe-ujete, lajkujete i komentarišete na mom kanalu i svakoga petka možete očekivati novi video. Hvala, ćao!